Ja sam Dušan Veljković iz kompanije Velux Srbija i danas ću vam predstaviti spoljne roletne za zaštitu od toplote. Pretvaranjem tamnih, neiskorišćenih tavanskih prostora u prostore za život pune svetla i svežeg vazduha bila je od uvek inspiracija koja nas vodi svakog dana na poslu. Kombinacijom dve reči V za ventilaciju i lux od latinske reči za svetlost, Velux je stvorio brend koji od 1941. godine je sinonim za iskorišćenje tavanskih prostora i komfor u njima. Život u potkrovlju je prepun izazova, pogotovo u letnjem periodu kada su temperature jako visoke i jako je visok prodor toplote kroz krovne prozore. Velux kao proizvođač krovnih prozora ima rešenje za zaštitu od toplote koje se montira na spoljašnjoj strani krovnih prozora. Velux u svojoj ponudi ima 3 modela roletni za zaštitu od toplote. Spoljnu aluminijumsku roletnu, spoljnu soft roletnu i mrežicu. U zavisnosti od vaših potreba možete izabrati ili spoljašnju roletnu sa totalnim zamračenjem ili spoljašnju mrežicu sa delimičnim zamračenjem. Na primjer, u spavajućoj sobi vam je potrebno totalno zamračenje i izabrat ćete spoljašnju roletnu sa totalnim zamračenjem, a recimo u dnevnoj sobi vam nikad nije potreban mrak totalni i izabrat ćete spoljnu mrežicu sa delimičnim zamračenjem.